Mi smo veoma ponosni što se naš Maxi supermarket nalazi na lokaciji Cvetni trg, gde je otvoren prvi supermarket u Srbiji 1958. godine. I kao što smo obećali prilikom otvaranja renoviranog objekta na Cvetnom trgu, mi smo odlučili da učestvujemo i da doniramo jedan deo novca koji bi faktički pomogao da se Cvetni trg uredi i da se sredi u skladu sa onim kako treba da izgleda i kakve su očekivanja naših sugrađana. Mi smo veoma ponosni na saradnju koju imamo sa Gradskom skupštinom, odnosno sa gradom Beogradom u projektima u kojima učestvujemo i sigurno je da ćemo u tome nastaviti da radimo i u buduće. Verujemo da će naši potrošači i svi Beograđani biti veoma zadovoljni sa onim što će vidjeti kad se Cvetni trg bude završetak renoviranja uradio i da će dalje biti naši potrošači. Danas smo potpisali ugovor o pružanju finansijske podrške od strane Deleza Srbija za završetak rekonstrukcije Cvetnog trga. Kao što znate, grad Beograd je već pokrenuo rekonstrukciju ovog jednog od najlepših trgova u Beogradu koji će biti kada se završi još lepši, a želim da zahvalim kompaniji Delez Srbija koja je našla svoj interes i pokazala da je društveno odgovorna kompanija, da nam pomogne da polovinu sredstava koja je neophodna za završetak rekonstrukcije ovog trga u iznosu od 150.000 evra donira gradu Beogradu kako bi do kraja oktobra ovaj trg bio završen i kako bi do kraja oktobra Beograđani uživali u još jednom prelepom trgu, novom trgu koji će biti dat njima na raspolaganje. Inače, malo pre kada smo pričali vezano za potpisivanje ovog sporazuma, ta samoposluga, ako se ne varam, je napravljena 1958. godine. Mislim da je bila najveća samoposluga u Beogradu u to vreme, možda čak i u Srbiji, ako se ne varam. I kompanija Deleza, odnosno C-Market, je u ovom trenutku vlasnik tog objekta. Taj objekat je potpuno rekonstruisan, potpuno obnovljen, a sada je prilika da i okruženje tog objekta dobije jedan potpuno novi izgled i zato smo i pokrenuli rekonstrukciju Cvetnog trga, zato ćemo taj trg da napravimo da bude najlepši, jedan od najlepših u gradu i potpuno će se uklopiti nekako i sa novom vašom samoposlugom i stvarno dati jednu novu perspektivu celom tom delu grada. Mi smo inače krenuli, kao što znate, u obnovu velikog broja ulica, velikog broja trgova. Negde do kraja godine ćemo stići da ispunimo ovaj naš cilj koji smo definisali, da ćemo potpuno rekonstruisati 100 urbanih džepova, trgova, parkića, igrališta do kraja godine. Takođe smo pokrenuli i radi se na rekonstrukciji ulice Vuk Karadžić. Odmah nakon toga sledi nam još nekoliko rekonstrukcija u samom centru grada. Želimo da centar grada pretvorimo u pešačku zonu sa rekonstrukcijom trga Slavija koji nas očekuje naredne godine. Ceo taj potez od Slavije prema Terazijama, trg Republike, Knez Mihajlova izgledaće potpuno drugačije i ovaj će se Cvetni trg potpuno uklopiti u tu jednu novu sliku i bolji izgled Beograda.